Ćao svima, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Danas za vas imam jedan praznični make-up koji ste mi tražili na Instagramu. U pitanju je brownkasti smokey eye sa malo šljokica i sa crvenim ružem. Mada vi naravno možete uvek da zamenite ruž da to bude nešto malo neutralnije ukoliko vam je ovo previše. Oči sam namerno zadržala, da kažem onako, neutralno, ali opet smoky, ali da ne bude onaj sad intenzivni, prejaki smokey eye, već da bude nešto što možete da kombinujete uz razne ruževe, uz razne kombinacije odevne, ići će uz sve, samo možete šljokice da menjate u zavisnosti od toga da li ćete imati srebrni nakit, srebrne detalje ili zlatno. Možete šljokice dodavati gde god želite. Ovo je čisto neki primer, neki predlog. Nadam se da će vam se svideti. Imam gomilu nekih novih stlačica koje sam želela da otpakujem, da vam pokažem, da isprobam i mogu vam reći da sam zadovoljna skoro svim proizvodima, tako da ukoliko želite da čujete nešto više o tome, da naučite kako ovako da se našminkate i malo da se družimo i da pričamo, vi onda nastavite da gledate. Pa da krenemo prvo sa otvaranjem paketića. Ovdje imam dva, jedan je iz Lilija online poručbina moja. Ne znam pravo da vam kažem, ne sjećam se više šta sam kupila, šta sam poručila. Ali, verovatno sam mislila da mi je lakše da poručim nego da odem da se prošetam 10 metara, pa dobro ne baš 10 metara, ali 200 metara da se prošetam do baš radnje. Tako da sad ćemo vidjeti šta tu imam, a drugi paketić je iz Radixa. Nisam sigurna šta je, zato što ne očekujem ništa. Tačnije nisam očekivala ništa, tako da vidjet ćemo šta su nam to poslali. Što se tiče Lilija, prva stvarčica je ovaj puder. Ovo je La Roche-Posay Toleraine. Neću ni pokušavati da pročitam. Izgleda ovako. Svako ću vam napisati i ispod u opisu, zato što ne umem da ga pročitam i da ga izgovorim. No nebitno, kaže Ultra Workable Fluid Corrective Foundation. Uzela sam nijansu 13. Loše što imaju samo 3 nijanse. Kod nas, bar na tržištu, 11, 13 i 15. Čini mi se izgleda ovako. Zašto sam njega uzela? Nikad nisam probala nešto od ovog brenda, iako znam da je dosta popularan. Ne znam nikako da mi pade pod ruku, što bi rekli. Tako da sam poručila ovaj puder, jer sam ga videla kod Chloe Morello, ako pratite nju na Australijanka, i baš je bila oduševljena puderom, kaže da je dosta full coverage, da izgleda super na koži, da je opet izgleda kao koža, baš ga nahvalila, tako da rešila sam da ga probam. Zatim sam uzela novi primer za kapke, ovo je The Balm Put a Lid on It. Zatim sam uzela Essence Camouflage Full Coverage Concealer, izgleda ovako. Jedna jedina nijansa koju su imali online je bila 5 Ivory, mislim da će biti ok za highlightovanje lica. Zatim iz Gigi Hadid kolekcije, jedinu stvar koju sam uzela i koju sam želela zapravo da vidim i da isprobam jeste olovka za usne. Ovo je nijansa Erin i izgleda ovako. Nije me ništa drugo privuklo iz njene kolekcije, prosto gledala sam i od tati recenziju, ništa mi nije zapalo baš za oko i poručila sam Lumsov lak, pošto sam skinula gel sa ruku, sa noktiju, tako da poručila sam ovaj ovako šljokičavi, ne znam koliko ćete moći da ga vidite. I još jedan koji sam dobila na poklon je, prosto nisam ni znala da ću dobiti nešto za poklon, ali super. Ovo je Essence Midnight Masquerade, ne znam. Izgleda ovako, također je neki duohrom šljokičavi lak za nokte, tako da ću odmah to i da namackam jer mi se ovaj skroz skinuo. I poručila sam Essence Ultra Strong Nail Hardener. Izgleda ovako, zato što opet kažem treba mi nešto što će mi učvrstiti i naravno još jednom rezač, uvek kupim rezač kad uđem u Lilija ili DM, prosto redovno kupim rezače. I što se tiče Radixa, kutija je dosta velika, ali je jako lagana i unutra čujem baš kako zvecka. Ovo sam želela baš da isprobam. I htjela sam da poručim sa Lilijevog sajta, ali rekao, ajde, poručila sam bila dovoljno stvarčica, rekao neću još. I ovo su Brow Shaper Ultra Fine Shape Fill Define, olovke za obrve. Dobila sam nijansu 20 Brown, 10 Blond i 30 Deep Brown, tako da ću verovatno isprobati neku od ove 3 nijanse danas, super. Baš mi je falio neki proizvod za obrve, iako sam dobila također L'Oreal Paradise Pomade Ecstatic, pomadicu za obrve, koju sam jako želela da isprobam.
ali ne mogu da pronađem uopšte gde može da se nabavi kod nas, ali poslali su nam je, zajedno uz maskaru koju znate da obožavam i baš dosta hvalim, ali ovo je nijansa neka blond, tako da meni ovo baš ne odgovara, dosta je svetla. Zatim imamo Max Factor ove paletice senki koji izgledaju strava i čini mi se da su sve mat. Sve su mat, ljudi. Evo kako izgledaju, tako da ćemo se vratno igrati sa nekom od njih danas. Sam povodila neke stare palete, ali rekao ne. Imam takođe još noviteta. Htela sam da vam pokažem to u toku šminkanja, ali kad smo već krenuli, ajde da ispričamo i to odmah. Bili smo na Urban Decay eventu, dobila sam ovu Afterglow Urban Decay highlighter paletu. Kako izgleda pakovanje, prelepo. Kartonsko je. Kartonsko, ali izgleda jako lepo. Samo da, teško se malo otvara. Paletica izgleda ovako. Ovako kad je pogledate, ništa specijalno ne deluje. Ja sam pomislila, kao lepo, ali uopšte mi ne deluju sjajno. A kad sam svočila, oduševili su me svočevi, tako da vidjet ćemo na licu kako će se danas ponašati. Zatim imamo Urban Decay Vice Liquid Lipstick. Izgleda ovako pakovanje, nijanse Crimson, jeste. Prelepa novogodišnja, praznična, božićna nijansa. Izgleda ovako, tako da ćemo verovatno njega danas staviti na usne. Zatim smo dobili još jedan ovako Holiday Box, kako se zove, Holiday Box set, Urban Decay Hot Damn. I tu smo dobili ove proizvode. Dobili smo Urban Decay Matte Rouge, nijansa Bad Blood, izgleda ovako. Jako lepa crvena, dosta me podsjeća i na ovu Crimson što sam malo pre pokazala. Zatim, omiljeni proizvod Urban Decay koji postoji pored primera jesu ovi Heavy Metal glitter lineri. Ovo je nijansa Midnight Cowboy koju obožavam i istrošila sam je, tako da je ova taman stigla na vreme. Zatim, ovo se baš radujem isprobavanju. Ovo je Naked 2 Basics paletica, dosta je hladna. Tako da vidjet ćemo kako će mi se to dopasti na očima, pošto ja generalno volim malo toplije, ali za neka konturisanja oka i za neke kao dodatne nijanse mislim da bi bilo idealno kao neka pomoćna paletica, ali vidjet ćemo već na očima kako će se pokazati. Zatim imamo Urban Decay 24/7 Glide On Eye Pencil, nijansa je Zero. Izgleda ovako, nikada nisam probala ove, probala sam u stvari jednu roze, pink nijansu, međutim ona me nije baš nešto sad oduševila zato što je ipak pink, koliko možete da koristite pink eyeliner, ne mnogo, tako da ovaj me baš interesuje. Zatim imamo maskaru Perversion koju takođe obožavam, ali ne smem da je otvorim sada, zato što imam gomilu maskara koje se suše, tako da kad se one malo raščiste, jedva čekam ovu da otvorim. I na kraju Urban Decay All Nighter, ovaj kao mini size, travel size, kako se već zove. Obožavam All Nighter, ali više koristim The Sleek koji je malo više za masniju kožu, ali i ovo je fenomenalan setting spray. Nije toliko osvežavajuć, koliko više daje taj neki kao film koji će vam zadržati šminku na mestu i bukvalno neće joj ništa moći, tako da i ovo je odličan spray. Nije onaj tip osveživača kao Fix Plus ili kao, ne pada mi sad nijedan na pamet, no shvatili ste šta sam želela da kažem. Počinjemo sa primerom, koristit ću Ingrid Reducing Wrinkles and Mimic Lines, zato što mi je malo suvlja koža i imam par tih nekih problemčića, porica koje želim da zagladim. Zatim prelazimo na puder. Jako sam uzbuđena, ali imam i tremu, zato što se nadam da će nijansa biti odgovarajuća. Izgleda da je roze. Izgleda da je baš roze. Znači još jedna nijansa 13, ali sad daćemo je šansu. I koristit ću Sigminu 3D Kabuki. Dugo nisam koristila i ovoj, baš je roze. Živote. Ali deluje jako dobro na koži što se tiče teksture. Samo što ovo neće ličiti ni na šta, bukvalno zbog različite nijanse.
Možda sam trebala uzeti još svetliju nijansu, jer možete da vidite koliko mi je šaka svetlija od lica. Zanemarit ćemo nijansu, ona se na kameri i ne vidi toliko. Mogu vam reći da je tekstura pudara jako lepa. Uopšte se ne primećuje na koži, naravno primećuje se sad zbog različite nijanse, ali po teksturi uopšte se ne vidi na koži, onako jedna fina srednja pokrivna moć. Ne prekriva vam sve, kao što možete da vidite, ja i dalje ovde imam vidljive, da kažem, nedostatke i bubuljičice, da ću dodam još malo, možda će to rešiti problem, ali sad ćemo da probamo. Jako se lepo razmazuje, baš vam je malo proizvoda potrebno. Da, izgleda da će rešiti taj problem još jedan tanak sloj, samo na tim određenim delovima, da ne morate da idete sa korektorom preko. Ispod očiju ću koristiti korektor ovo Essence Full Coverage Camouflage, nijansa 5 Ivory, kao što sam vam i rekla na početku. I sa njim ću onako da highlightujem dosta lice, da bih malo izjednačila nijansu. Ne sviđa mi se aplikator korektora, zato što ne nanosi dovoljno proizvoda. Morate da umačete puno puta, nekako je čudan. Prosto malo taj centralni deo što to dobro izgleda na kameri. I istom četkicom, zato što me mrazi da ustanem da pokasim Beauty Blender, istom četkicom ću utapkati u kožu. Hvala Bogu, pa je ova četkica veoma zgodna za sve te preciznije isto delove. Šta ako se senke budu trusile? Crna Sofija. Gotovo sad. Jako se lepo razmazuje. Čini mi se da ima finu baš pokrivnu moć. Nije full kao Tarte Shape Tape ili tako neki korektor. On je Sephorin. Ali jako lepo prekriva. Jako lepo. Sada ću lagano se fiksirati sa Too Faced Born This Way puderom u prahu. Lagano ispod očiju. I ono što mi je ostalo na četkici, samo ću lagano da utapkam po ostatku lica. Malo ću samo iskonturisati lice, koristit ću Revolution Duo Face Sculpt. I samo lagano da dobijem definiciju. Ništa previše, zato što želim ipak da mi koža bude onako malo više blistava i ne toliko, kako bih vam rekla, ne toliko definisana. Već čisto malo da dobijem, čisto malo, reče Sofija, i napravi konturu na nemajeze. Zatim prelazimo na ovu divnu paleticu, ovo je Urban Decay Afterglow. Izgleda ovako. I koristit ću Inglot 4SS četkicu. I mislim da ću da stavim, ajde probamo prvo ovu standardnu šampanjac. I vidite ovo. Da, ovo nisu onako, da ne kažem, neki standardni highlighteri, već imaju više tu neku kao interesantnu boju. Okej, ovo brutalno sija. Hajde da probamo preko odmah da dodamo i ovu rozikastu. Što da ne? Što je dobro. Sad to vi nećete vidjeti baš na kameri neku razliku u samim nijansama, možda i hoćete. Ali ovo se meni jako dopada. Sad cijam ko novogodišnja jelka i ko moja pozadina improvizovana poslužit će. Zatim ću uzeti California Rumenilo, ovo je Benefit. Samo malo da dodam na jagodice. Prelazimo sada na primer, pa ćemo onda obrvice. Koristit ćemo The Balm Put a Lid on It. Ja sam mislila da ovo ima aplikator, očigledno nema aplikator. Ništa, sad ćemo ovako prstima. I ovo je bez boje. Bezbojni je primer, što definitivno neće zameniti onaj moj Urban Decay u nijansi Eden, jer ja volim da primeri imaju tu neku, da kažem, boju koji će mi neutralisati ove moje venice. Ali svakako će poslužiti za neke prirodnije make-up lookove, gde vam ne treba prosto taj
full on make-up. Prelazimo sada na, ajde prvo na ovu Naked Basics paleticu. Izgleda ovako. Uzet ću prvo ovu mat nijansu, mislim sve su mat, uzet ću ovu najsvetljiju nijansu i lagano ću samo naneti preko cijelog kapka velikom četkicom kako bih lagano neutralisala kapilare. Što se senki tiče, mislim da ćemo da idemo na ove brownkaste tonove jer ste mi to dosta tražili. U pitanju su 30 Smoky Onyx i 10 Alluring Nude. To su ove dve. Uglavnom ćemo ovu ovde koristiti, brownkastu. A ove druge dve ćemo ostaviti za neku drugu priliku. Jako mi se dopada ova ovde, želim baš da isprobam, kao i ovu sa ljubičastim tonovima. Ali za sada ćemo da koristimo ove dve i možda ćemo malo da ubacimo i ove Urban Decay Basics paletice, prosto eto da se igramo i da isprobavamo, ali generalno koje god brownkaste nijanse imate poslužit će. Ja danas prosto eto isprobavam puno proizvoda i igram se malo. Uzimam veliku blending četkicu, ovo je Kiko 56 i uzet ću ovu ovde kao nude kajsijastu brownkastu nijansu, druga po redu i nju nanosim, wow, jako su pigmentovane, i nju nanosim u pregib kapka skroz od unutrašnjeg do spoljašnjeg ugla. Da, jako su pigmentovane, ali vale imaju i fallout, tako da morat ćemo da tresemo četkicu i to dobro. I praškaste su, ali mislim meni to ne smeta, dokle god su pigmentovani, dokle god se lepo blendaju, mogu biti praškaste koliko god. Samo da mi ne padaju puno na obraze i bit će super. Ovo je baš onako jedna lepa, neutralno prelazna nijansa. Nije nešto puno ni vidljiva, što je opet i poenta za neku prelaznu boju, a opet daje dubinu i dimenziju, kao što možete da vidite razliku. Možda bih da vas zoomiram. Sad uzimam sitniju četkicu, ovo je Coastal Scents BRC N06, izgleda ovako. I uzet ću ovu najtamniju iz palete. Baš onako jedna lepa brown nijansa. I nju nanosim preko cijelog kapka. U smislu preko cijelog pokretnog dela kapka. Ne mislim bukvalno do obrve. Ovo ima manje praškasti efekat od prethodne, ali i dalje morate da tapnete višak. Sada prelazimo na donji kapak, koristit ću uglastu četkicu i ovu najtamniju brown i idem direktno uz trepavice. Ovaj deo prosto ne mogu bez otvorenih usta. Desno oko i mogu, ali levo mi je toliko grozno. U smislu, toliko mi je teško. Ništa nećemo prejako, zato što ćemo raditi i tamne usne i onda da ne bude prosto sve nekako previše, ali vi ukoliko želite i volite baš jake i oči i usne, hvala Bogu Nova godina je pa bar imamo izgovor, tako da vi slobodno cepajte duplo jače oči ako želite. Ovo se moj stomak čuje, evo sad me upravo zvala drugarica, kaže ajmo na ručak. Ja rekao, ajde života, ti baš razmišljaš šta da jedem. Tako da mi je bukvalno ovo super došlo sad. Kao da mi čita misli uvek. E sad, ako želite malo da začinite ovaj make-up, možete da uzmete šljokice. Ovo su Heavy Metal Glitter Liner, Urban Decay. I možete da dodate ovako na ovaj donji deo kapka, na početak, na suzni kanal, kako god. I to će onako da doda šljokice, ali neće biti previše. Jako će interesantno izgledati. A ako želite, vi možete da uradite i sad neku liniju šljokičavu u pregibu ili možete da stavite skroz šljokice preko samog kapka, šta god želite. Ovo je super zato što vam se neće preslikati ukoliko imate spuštene kapke. On kad se osuši ne mrda, samo je bitno dok se ne osuši da držite otvorene oči ili ovako na dole da gledate ili kako već
vam je zgodno zbog vašeg oblika očiju. Ovo je odlična stvar. Imaju gomilu nijansi, super novogodišnji poklon za nekoga ko voli baš šminku. Super, super stvačica. Htela sam jako da isprobam ovaj crni kreon u oku, međutim, pošto idem na ručak, a stavit ću i crveni ruž, plašim se da ne bude to sve malo previše. Ali definitivno, ako želite intenzivniji efekt, stavite crni kreon. Mogla bih u stvari možda da ga stavim malo uz gornju liniju. Za obrve ću koristiti nijansu 30 Deep Brown Max Factor Brow Shaper. Dopada mi se ovaj češljić i to baš. Zato što je tanak i nekako čvrst. Dopada mi se. Neću danas nešto prejake obrve, ali opet želim da ih definišem. I zatim ih raščešljavam sa ovim češljićem. Da, ova olovka mi se jako dopada, onako dosta je suva, ali zato možete da budete dosta precizni i ne možete da preterate sa jačinom vaših obrva, jer meni se to stalno dešava da uzmem i da ih prosto nacrtam da mi budu prejake i onda mi se to posle ne dopadne. Olovka je fenomenalna, jako, jako, jako mi se dopada, znači veliki, veliki plus ukoliko tražite olovku za obrve, probajte. Fantastične, ne znam cenu, ali ne verujem da je nešto preskupo s obzirom na to da je Max Factor drogerijski rang, tako da generalno mislim da je ovo pun pogodak. Maskara, treba mi maskara. Kad smo već kod Max Factora, neka i maskara bude u tonu. Ovo je jedan od mojih favorita, Max Factor 2000 kalorija Curl Addict. Odlična, odlična maskara. Već je na izmaku, suva je, ali i dalje je koristim. Treba mi nova, ali sve kao neću da kupujem maskare zato što ih imam previše na čekanju. U principu smo skoro gotovi, neću dodavati nikakav highlight ispod obrve zato što već imamo onu prvu nijansu iz Naked Basics palete koja je dodala opet taj mali blagi highlight efekt. Oči mi se jako dopadaju zato što su onako neutralne, ali opet su smoky, nisu prejake. Tako da će, mislim, super ići uz ovaj ruž. Hajde da isprobamo možda i ovu Gigi Hadid olovku. Jeste da nije baš crvena, ali neutralna je tako da moći će valjda da se uklopi. Jako je mekana, tako da be careful. Očekivala sam da će biti dosta tamnija ova nijansa. Očekivala sam da će ova nijansa biti dosta tamnija. Malo sam s usnama danas preterala, ali bože moj. Dopada mi se jako ova nijansa i nešto što mi je žao što ću dodati crveni ruž, ali mislim da ću ga posle svakako skinuti jer mi nije za dan. Ali jedva čekam da ga isprobam, nijansa mi deluje fantastično. Još jednom, ovo je Urban Decay Vice Liquid Lipstick u nijansi Crimson. Ali ovo pigmentovno. Sviđa mi se aplikator, precizan je dosta. Ima malo čudan miris. Kao malo na neki lek. Ali nije ništa strašno, ono što ne može da se, što može da smeta. Malo pecka. I evo kako izgleda ruž, nijansa je brutalna, ali sad ćemo da sačekamo da se osuši. Malo onako gušća tekstura, znači nije recimo kao Sephorin onaj cream lip stain koji samo uzmete, nanesete i ne osjećate bukvalno na usnama jer je dosta tanak. Ovaj jeste gust, osjeća se i čini se još uvek nije osušio, znači da će mu trebati malo vremena, tako da ja ću da ga pustim tamo dok se presvučem, dok se sredim i onda ćemo da vidimo kako se osušio i kakav je osjećaj kad se osuši. Prošlo je otprilike nekih par minuta i evo kako ruž sada izgleda, sad je potpuno suv i mat. Dosta lepljiv, to mi se iskreno ne dopada. Transfer test nije baš najsjajniji. Možda prosto treba mnogo manje da se stavi na usne. Da, onako nekako je... Mnogo lepo izgleda, ali da kažem nije neka formula ono da je sada da ga osjećate na usnama. Ukoliko vam ne smeta ovaj transfer test, u smislu ako vam ne smeta transfer na čašu, na cigaretu,
šta ja znam, ukoliko vam tako nešto ne smeta, nećete onda imati problema sa njim. Malo je lepljiva, ali nije ništa što ne možete prosto da podnesete. Mislim, ja bar mogu da podnesem, meni ne smeta. Boja je prelepa, izgleda divno, znači isto je onako, kad se nasmejete ne prave se one rupice, onako, dopada mi se ruža, ali kažem nije mi omiljeni, pogotovo zbog ovog transfer testa i zbog tog malo težeg osjećaja na usnama. I ovaj završni make-up look, excuse my hair, što bi rekli. Kosa mi se sama osušila, tako da je trenutno ovakva situacija. Mrzelo me i da feniram, niti da je češljam, niti da je sušim, tako da se osušila ovako i dopada mi se, pravo da vam kažem. Minđušu znam da ćete me pitati, već ste me pitali na Instagramu. Ovo je na Novom Beogradu imate onaj Jumbo, onu veliku robnu kuću. Mislim da je grčka ili čija već, samo što mi ovo pada stalno, morat ću još više da je stegnem. Ali iz nekog tamo seta sa nakitom, bižuterija, mislim nešto bez veze, ali mnogo slatko izgleda, baš mi se dopada. Jer generalno ne kupujem nešto nakit i ne volim previše da ga nosim, tako da mi s vremena na vreme ovako neka sitnica super dođe. To bi bilo sve što se tiče ovog make-up looka, nadam se da ste uživali i da vam se dopada. Meni se baš dopada, baš onako praznično, lepo, a što mi duže ruž stoji na usnama, to se bolje i osjećam. Na neki način, možda se prosto navikavam na njega, ali se mi manje i manje smeta, tako da cool. Što se tiče make-up looka, to je to. Vi možete naravno uvek da dodate eyeliner ili da dodate kreon u oči ili da promenite usne, šljokice da dodate na ceo kapak, po vašem izboru. Nadam se da ste videli možda neke nove proizvode i da sam vam možda prenela neke moje utiske. To bi bilo sve za danas. Hvala vam puno svima na gledanju. Ljubim vas puno i vidimo se u sledećem prazničnom tutorijalu. Ćao!